U susret svetskom danu Roma, koji se svake godine obeležava 8. aprila, sinoć u gradskom pozorištu Palanke otvorena manifestacija pod nazivom Dani romske kulture. I ova manifestacija i obeležavanje dana Roma imaju za cilj da se ukaže na probleme Roma i podstaknu vlasti da rade na unapređenju njihovog položaja. Nažalost, mi danas moramo da konstatujemo da su uvek Romi višestruko nezaposleniji nego pripadnici ostale zajednice. Nažalost, moramo da konstatujemo da su višestruko na nižem stepenu obrazovanja u odnosu na druge i da mi moramo da učinimo niz afirmativnih mera da rešimo ključna pitanja integracije Roma. U svakom slučaju da su ta ključna pitanja rešavanje pitanja stanovanja, zapošljavanja, obrazovanja i pitanje zdravstva. Unazad godinu dana novi saziv Republike Skupštine parlamenta doneo je nekoliko zakona koji suštinski trebaju da doprinesu poboljšanju tog položaja. Ja ću samo da navedem neke. Mi smo doneli zakon o legalizaciji, tako da mogu svi, a i Romi, da legalizuju svoje nelegalno izgrađene objekte, i to ne na taj način kao što je ranije predviđeno, da se to plaćaju ogromna sredstva, pa da to bude neka nova preprega, da to ne može da se uradi. Zatim donet je zakon o vanparničnom postupku, tako da svi oni koji nemaju lična dokumenta, koji su pravno nevidljivi, da oni mogu u jednom vanparničnom postupku koji traji najduže 120 dana da obezbede svoje lične dokumente na taj način da mogu da dobiju i socijalno osiguranje, da mogu da se zaposle i neke druge prinadležnosti da mogu dobiju koje jesu. I mi upravo sada radimo određene projekte. Već u budžetu za 2014. biće preko 9 miliona evra da se izgrađuju stanovi za socijalno ugrožene kategorije. Dobar deo od toga dobit će Romi. Dakle, sve ono što do sada nije rađeno, a nažalost unazad 4 godine potrošeno nekih 70 miliona evra, mi ne znamo gde su te pare, ljudi ne vidu konkretne promene, nažalost, i to su sredstva koje su otišle u različite kanale korupcije. Za razliku od toga, mi sada radimo konkretne stvari i tom narodu, toj zajednici mora da se pomogne. Ono što je bitno, sve mere idu kao mere koje su integrativne, to znači da ne govori se samo o Romima, govori se o socijalno ugroženim kategorijama, ali sa naglaskom na Rome, tako da ako vi obezbedite 10 stanova, onda će od toga da dobiju 5, recimo Romi, predstavnici drugih nacionalnih zajednica, tako da možemo da kažemo da je zaista Srbija kvalitetno promenjena u tom pravcu. I ovom procesu mi smo imali problem kao i sve drugde, da unazad 10-15 godina korupcija, odlaženje novca u neke sumnjive kanale dovela su to da Srbija bude siromašna, da nemamo dovoljno sredstava za život i za rad, i mi to moramo da promenimo. Vasilica i Bibija, Sveti dan Roma, 8. aprila.